Vi ste, gospodine predsjedniče Skupštine, ovde, mi smo doneli mnoge odluke i predloge zaključaka. Nijedna se nije sprovela. Ko je odgovoran za to? Pa vi. Izvinjavam se, kada ćete uključiti struju u manastiru Gračanica? Nema Skupštine dok se ne uključi struja. Kakva smo mi to Skupština i zakonodavna vlast kada mi ne možemo da sprovedemo našu odluku? Drugo, ima tu još mnogo odluka. Kada ćemo raspravljati o imovini grada Valjeva? Postoji ta odluka. Kada ćete na dnevni red staviti nalaz budžetskog revizora iz 2012. godine? Kada ćete staviti na dnevni red, to ste skinuli sa dnevnog reda, nalaz budžetskog inspektora iz 2014. godine? Kada ćete, gospodine predsjedniče Skupštine, odgovoriti na sva moja silna pitanja koja sam postavio u vezi rada mnogih preduzeća? Na nijedno mi niste odgovorili, vi mene, znači, kočite u radu samim tim činom što mi kršite član Poslovnika, sad ću vam reći 124. Odbornik ima pravo da predlaže Skupštini i tako dalje. Odbornik ima pravo da bude obavešten o svim pitanjima i činjenicama koje mu je poznavanje radi vršenja funkcija odbornika potrebno. Ja sad vama kažem, ja sam vas upomenuo preko 10 puta i zamolio da mi odgovore preduzeća, ustanove na sva odbornička pitanja. Ne može ova Skupština danas da radi bez toga. Znači, ja vas molim da ne bi ovde sad raspravljali i da se vi i ja bez razloga ne bi svađali i prepirali. Ovde su silna odbornička pitanja. Vi to dobro znate, vi ste odbornik bili dugo godina. Na nijedno mi niste odgovorili. A vi ste dužni bili da to sprovedete. Drugo, na prošloj sednici Skupštine grada Valjeva, vi ste lično, gospodine predsjedniče Skupštine, rekli da će na ovoj sednici dnevnog reda biti stavljena tačka rasprava o nalazu Geološkog fakulteta iz Beograda povodom manastira Gračanica. Gde je ta tačka dnevnog reda? Hajde, gde je? Odborniče Bradić, ja ću sad upravo da se vi povučete na svoje mesto. Prošlo je vaših 5 minuta, ja ću vam sad odgovoriti na sva vaša pitanja. Ne možete da mi odgovorite, ja tražim da date pauzu od 10 minuta. Molim vas. Neću da se povučem dok ne date pauzu od 10 minuta, inače ću da prekinem Skupštinu. Jer vi meni uskraćujete ustavno pravo, nemojte džabe isključivati. Molim vas da se isključi prenos. Ko vama daje to pravo? Ja sebi dajem pravo. Ko vama daje to pravo? Nećeš više reći. Molim vas, dajem pauzu na osnovu sana 105. Dobro. Ko ti daje to pravo? Molim vas, pauza od pola sata. Ne. Ima rešenje. Šta ima rešenje? Molim vas, pauza pola sata.